Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Luna Đegani je pre nekoliko dana ušla u Zadrugu 3, te se u rekordnom roku pomirila sa svojim bivšim dečkom Markom Miljkovićem. Oni su nekoliko dana izdržali bez vrele akcije, koja su im ranije bila svakodnevnica, ali ove večeri to nije bio slučaj. Njih dvoje su se prepustili vrelim strastima ispod tuša, a kupatilo u ekonomskom delu dvorišta je odzvanjalo.